prijatelj ramazanskog programa Garden Centar. Sve za vaš vrt. Dobrodošli kod nas. Emisija, hvala emisiji Tata Brada, koja nas je posjetila i koja nas je obišla. Ja sam Džombača Mila. Dugo sam u druženju, već duže vremena. Družimo se, kuhamo, spremamo, radimo ručne radove, eto tako, putujemo. Družimo se već dugo, dugo, eto, svi smo onako složni, svi smo zajedno, pazimo se. Pomažemo jedna drugoj ka šta treba. Danas ja pripremam sagan dolmu. Sad ovo ide ovako. Za sagan dolmu je potrebno meso, riža, luk. Evo da se obari ovako luk. Sad ovo se uradi. I sad se ovo ide da se obari. Tu. I skruži se ovako. I onda priprema se, luk se nareže u meso, riža. Pošto sam rižu malo ubacila, malo je otkuhala, da luk je već pripremljen i riža da bude malo skuhana, da prije bude. Ovo se ovako malo iskruži. Tako da se obari. Tako da će se luk obariti. A ovo ću isjecati ovu glavicu, pošto ne ide puno luke. Pa ne ide puno luka, ne pravim, ne stavljam puno luka. Sitno ga ovako izrezati. Pošto je ovo lukovica, pa ne stavljam puno luka. Jedna glavica najviše. I riža je to obarena. Tako. Onda ovo moram sad sve, kad se skuha, kad se obari, mora da se izdvoji ovo luk. Da se sav razdvoji, sad ću vam pokazati. Malo i bijelog luka. Tako. Sad, tu ide riža. Riža začini. Dobro, neću puno riže, ne mora sve ići. To je dosta. Sad ćemo. Evo ovako. Malo bibera. Vegeta, soli i malo ćemo vode. I onda ću ja to izmiješati. Sad ću ja prvo da ovo kad se skuha, obari, ovo treba ovako sve da se izdvoji. I ovo se puni. To je od uvijek se pravilo. Pretežno za Ramazan, za Bajram. A i onako, moji vole, pa ja to često napravim. I ja volim, sviđa mi se. Dok bariš luk, nešto radiš, pripremaš ovo, malo i rižu obariti, eto, nije ništa. Nema puno tu obaveza. Samo što se mora tu obariti, ne može se. Neko sjeće, a ja to samo ovako, a neko presjeće, pa nekako je meni bolje da samo ovako filujem. Svi su prije stare nane, svi smo imali luk, dobro meso, to i to se uvijek uzimalo i trošilo se, ne možeš Ramazan posebno bez mesa, to moraš. Šta ćete držati? Mora biti kalorija.
Ali ovaj, šta ja znam, moji vole te sve sagandome, onda paprike, ovaj, ja ću tu ovo. Sagandome, paprike, pite, sve ono što se prije pravilo. Moji to vole i tako ja gledam što oni vole da ja njima priredim. E, to se ovako filuje. Pa ono brzo bude, možda 15 minuta, samo malo, eto, i riža je skuhana i sve, samo malo mesa, radi mesa. Zato nisam puno stavljala ovog luka, glavičicu, pošto ovaj luk preuzet će puno, pa neće. Biće mi ovaj previše na luk mirisati, pa ne stavim puno luka. Što moji vole svi ove dolme, pa ja to njima često napravim, ne bune se. Ali inače volim da pitam šta vole, da napravim ono što oni vole. Oni meni kad kažu šta vole, onda je meni lako napraviti, nije mi teško. Volim kuhati, volim spremati, volim raditi, volim hodati. Hodati najviše. Možete li nam ispričati vaše prvo jelo koje ste napravili? Ovo je što je rekla kolegica, maslenjaci, maslanice, pite, tako. To sam nekako prije, najprije. Onda kasnije sve, kad naučiš pite, onda kuhanje. Što kažu ovaj kašku. I nam banin moj brat, kad ja njem kažem, rekao, nije ti to zdravo, on voli pite. Rekao, nije ti to zdravo, ovaj, to je zdravo kaškom da jediš. Kaže, mogu ja i pitu kaškom jesti. Tako da mi on naumpadne. Pogotovo kada su lukovice u pitanju, salata i ne treba, ali luk je tu i luk je prisutan. A je li ustakleno, vatrostalno mora se peći ili? Ne mora. Ne mora, nego ja sam, eto tako, nekad u ovoj, nekad, a nekad i u tepsi, ja u tepsi, pa u rirni, to mi isto bude lijepo. I onda na kraju se fino mora pomastiti, zapržiti, imam ja ovaj, kupujem 10 litara mlijeka, ja usirim i ja to imam svoj puter i fino pomastim. Onda puno bude bolji kad ja to od svog proizvoda napravim. Još ukusnije? Ukusnije sve bude. Tako da ja uvijek imam svoj sir kajmak da kupim 10 litara, čovjek donosi i ja sam mirna. Sad se naspije vruće vode i onda se kuha. Malo se kuha koliko treba, pa jedno 15-20 minuta, ne treba dugo. Kažem samo eto meso malo da. I onda se kasnije ovaj zaprži. Stavim tog putera domaćeg i onda stavim papriku i kajmak, domaći kajmak. I to se ovaj napravi. Pomasti se. Voda. Otprilike, za koliko osoba bi moglo biti to sad trenutno što radite? Samo ovo. Mm-hmm. Pa dobro, pa zavisi koliko ko jede. Koliki apetit. Jest. Moji vole da jedu, moji su gurmani, pa eto, za troje. Ja mislim tako. A ne pravi se nikad jedno. Nikad kod mene nema jedno, uvijek moram nešto još više. Tako da vole jesti. I onda na večer oni meni, ono, šta ću im za sutra praviti? I kad mi kažu, kad se dogovorimo, onda je meni lakše. Uz Ramazan samo izmišljamo šta ćemo jesti.
sve što je bolje da se jedi. Nekako ona bi dobro došla i za sehur, dobro do pa, kalorične. Pa jes, pa zato se i pravi. Zato se pravi sarma, paprike i ovo i tako. I za bajram ja napravim. Pa za bajram nas bude puno, pošto mi dolaze i gosti. Pa jedni hoće, jedni neće. Tako da pravim i bamju isto, jedni hoće, jedni neće. Onda ja pravim što vole svi, a mi volimo i bamju i ovo i tako i kad ostane šta, glavnom ne baci se. Pojede se. I uglavnom čuvate tradiciju naših jela, sve. Stari, tako, sve. Vaše udruženje. Stvarno, sve ovo što je starije, što smo naučili od nana, od majki, od svekrve sam puno naučila. Pošto sam mlada se udala, nisam puno kod majke učila, više kod svekrve. Tako da sam se naučila me. Svekrva bila učiteljica. Jest. A ja sam slušala. Je li bilo teško popamtiti sva ta uputstva? Pa, vjerujem da je bilo tu nekakvih novih jela s kojim se niste susretali. Pa jest, kako nije. Pa šta je. Ali eto, dobro je, to sve vremenom dođe, polako. Sve se to nauči. Ako imaš volju i ako hoćeš, ako neš, može ti govorit ko hoćeš šta. Ti nećeš i tebi je mrsko i... meni nije nikad bilo mrsko. Slušala sam uvijek tako što mi je govorila, ja sam slušala. I eto, uglavnom dobro je. Lijepo je naučit od starijih. Sad mlade neće. Mlade puno ne uče. Eto, još ovu jednu i... sad će ovo ići na pečenje, vode staviti i ide na pečenje. Otprilike da ponovimo još jednom da se kok se mora peći? Pa jedno 15-20 minuta, ništa više. Jer samo meso da malo, ovo je sve gotovo. Samo meso da bude da se ispeče. Jer je luk gotov, gotova je ova riža, zato sam ja rižu obarla. Da to bude sve gotovo. Sad ću ja to vode nasuti. Ono treba vruću, ali eto ja ću ovi vode malo staviti. Bolje je vruću nasuti. Pa bolje je da prije bude, ali eto kad nema veze. Sad ćemo mi na pečenje i... uključena je rijena. Eto ga. Ovo je moje jelo gotovo, moja sagan doma. Evo je gotovo. Sve u redu, nadam se da će vam se svidjeti. Da će se svidjeti mojim gošćama. I da će svima biti ovo dobro. Tako, preporučujem svima. Ko voli nek pravi. Lijepo je, brzo je. Hvala vam kad ste došli, kad ste nas posjetili. Hvala tata Bradi puno od srca. Selam im sve ove i želim im sretan Ramazan, da lijepo isposte, ko posti, ko ne posti, i njemu sve najbolje želim, eto tako. Hvala vam puno. Prijatelj ramazanskog programa Garden Centar, sve za vaš vrt.